Bez dlake na jeziku, u današnjem izdanju radio emisije Amnezije, voditelj Bora Santana ugostio bivšu zadrugarku Ivanu Šopić. U emisiju se uključila Ana Korać, koja je bila na putu ka Novom Sadu. Sve u redu sa Davidom, upravo smo u kolima. Što se tiče pesme, treba da završimo spot za 7 dana, pesme Ludilo mozga. I sve u najboljem redu, ja jedva čekam da izađe spot, rekla je bivša zadrugarka Ana Korać. Kako komentarišeš ulazak Filipa Mijatova, upitao je Bora. Iskreno, ja da sam na njegovo mesto, išla bih u mišiju rupu, on nema ni stida ni blama, nije mu bilo potrebno prošli put, neka se izblamiraš više, to mu želim, rekla Koraćeva, a onda progovorila o odnosu sa Miljanom Vračevićem. Nismo se čuli, ne znam ni šta bih mu rekla, krivo mi je, gledala sam neke lajvove gdje je pričao nešto što nije istina, žao mi je što se tako završilo. Lunče je sa Markom odmora, ne mogu da otkrijem gde, dodala je za kraj uključenja Ana.